zajedničko. Program podrške razvoju i promociji ženskog inovacijonog preduzetništva predviđa da će naredne godine biti 100 miliona dinara za podršku tom preduzetništvu. Zašto i dalje je u inovacijonom preduzetništvu manje žena nego muškaraca? Što može da se promeni? O tome nam govore dame ovoga jutra koje su se dokazale kao preduzetnice. Sofija Popara, osnivač start-upa Paušal, i Vesna Njegić, vlasnica pekare Ključ, a sa nama jedan muškarac, Dragomir Petronijević, član gradskog veća i predsednik Saveta za zapošljavanje grada Beograda. Dobro jutro. Dobro nam došli. Dobro jutro. Evo da pričaju žene, ali boga mi i muškarci da pričaju o ženskom preduzetništvu. Sofija, hoćemo da krenemo od vas. Dakle, kako se rodila uopšte ideja za ovaj Paušal i ovaj website? Pa u suštini sve je krenulo od toga što sam krenula radim sa mojom majkom u knjigovodstvu. U tom trenutku sam našla, da kažem, neku grupaciju ljudi kojima ne treba knjigovođa, a knjigovođa me je neisplativa. I tu sam se okupila sa nekom prvobitnom ekipom da napravimo neki proizvod gde će nekako mojoj majici pomoći da nema toliko posla oko neisplativog dela, a zapravo da oni imaju sobstvenog knjigovođu, da kažemo, džepu. I tako je nastao zapravo proizvod Paušal. Znači imamo knjigovođu u džepu, zahvaljujući o tako Sofiji i njenoj mami, a vaša priča je malo drugačija. Vi ste rešili da sve ono što se pre radilo i kako se pre radilo primenite, da kažemo, na vaš posao. O čemu je reč? Tako je. Pre 15 godina je sestra osnovala pekaru Ključ sa maloprodajom na Topličinom vencu, a zapravo taj razvoj ubrzani kreće zadnjih 5-6 godina. Naime, proizvodimo tradicionalne, rukom rađene proizvode. Reč je o autentičnim proizvodima sa ovih prostora, pre svega pita, proja, tradicionalnih kolača, a onda kada smo spoznali da je zaista to prevazišlo potrebe jedne maloprodaje, krećemo i u veleprodaju, tako da od pre 5 godina možemo se naći u velikim sistemima, hotelima, restoranima, tu je i catering, tako da eto, priča je zaista onako autentična, obzirom da svaki ovaj naš proizvod je rukom rađen i ima tu neku tradicionalnu notu. E sad, dakle, sa nama su dve dame koje su imali i znanja, ali i hrabrosti da se upuste u ovako nešto. A vi nam, gospodine Petronijeviću, najbolje možete reći zašto sve manje žena, na primer, sledi ovakav primer? Zašto ih je manje nego muškaraca? Pa mi se borimo da ih bude više. Možda zato što su žene odgovornije, preciznije, pa se teže upuste u preduzetničke vode, jer više i razmišljaju o mogućim posledicama od nas muškaraca. Pa možda i to razlog, neke istraživanja kažu, ali mi sve kada sarađujemo sa preduzetnicima i primjer 33 lokala smo dali 24 meseca da se ne plaća kirija, nisu oni besplatni, plaćali su se naravno komunalni troškovi i uspelo je 19 kompanija, od tih firmi u stvari. Od tih 19, 15 su upravo preduzetnice bile. Na terenu se i pokaže da one stvarno imaju tog preduzetničkog duha organizovali od nas muškaraca. Najbolje su kombinacije kada muškarci i žene zajednički rade, ali generalno svi su dobrodošli. Ja jedinu stvar za ovih mnogo godina koliko i sarađujem sa preduzetnicima i bavim se zapošljavanjem i subvencijama mogu da garantujem. Ako ne pokušate, sigurno nećete uspeti. Ako pokušate, postoji šansa. Postoji i Sekretarijat za privredu, postoji i Fond za inovacionu delatnost, postoji i Fond za razvoj Republike Srbije, Razvojna agencija Srbije, Nacionalna služba za zapošljavanje, program i samozapošljavanje, bespovratna sredstva. Postoji mnoštvo stvari, sve se to može videti sada i online u organizaciji Skupštine grada na radionici znanjem do cilja.rs. Postoje, svi ti programi su vrlo dostupni, samo treba pokušati. Jer ko ne pokuša, sigurno neće uspeti. Ko pokuša, postoji šansa. Tu smo zajednički radimo, sarađujemo sa njima, da imamo i ti dobronamerni kritika koji nam pomažu da sam naš sistem popravljamo. Tako da, eto, rezultat je da, evo, samo na teritoriji grada Beograda od 109.000 2014. danas je 76.000 nezaposlenih. Mnoštvo tih prostora koji su bili zapostavljeni počinju da dobiju novi sjaj ili stari sjaj. Evo, sad radimo na prostorima kao što je Čumićevo Sokače, ali o tom potom imamo baš dosta programa i upravo sarađujemo sa našim preduzetnicima. Na kraju krajeva mi od njih primamo platu i samo zajednički možemo poboljšati uslove života. Pa što kažete, dobre su i dobronamerne kritike, naravno da su ovo sve unapred. I Sofija, nekako sve paušalce, bar kad razgovaram sa njima, muče isto pitanje. Kako da vodim knjigu, kako da napravim fakturu, ne znam, koji su moji troškovi, kako da platim jedno, drugo i tako dalje. Kakve odgovore nudi vaš website? Da li sve to mogu, što vi kažete, iz džepa izvadim i sastavim? Tako je. Što se tiče same aplikacije, ona je po zakonu od
početka do kraja, da kažem, od pravljenja fakture pa nadalje. Mi smo napravili program tako da oni sve što naprave ne postoji, da kažem, rizik greške. To jest svaki paušalno porezovni preduzetnik koji se prijavi kod nas na aplikaciju, on ima određene stvari koje mora popuni, mi ga nateramo da to popuni i sva dokumenta koje ona generiše iz naše aplikacije su zapravo validna. Sada, što se tiče poreskih rješenja, oni su u komunikaciji s nama konstantno. Oni kad dobiju poresko rješenje, oni nama slikaju, mi njima sve uplatnice popunimo. Sad smo se povezali sa bankom, kažem, mogu i da plaćaju za naše aplikacije. Kad mi njima napravimo uplatnice, oni jednim klikom plate, čak ni tu ne moraju da razmišljaju. Generiše se sama KPO knjiga, sve automatski, apsolutno od početka do kraja. Mali je, da kažem, malo treba da se poradi da se unese komitent, da se pošalje faktura. To je to. Sve ostalo mi nateramo nekako samo korisnika da uradi. Da uradi. Što je vama bilo najteže kada ste krenuli posao? Da li ste verovali da ćete uspeti? Da vam kažem, uvek je vera u uspeh kod nas bila jača od straha, od neuspeha zapravo. Ali ovim putem bi žela stvarno da osnažim i preduzetnice da koriste sredstva, da koriste postojeće fondove. Kao što vidite, ispred nas su dva proizvoda koje su zaživale nakon pomoći od Sekretarijata za privredu grada Beograda. Uspeli smo da 11 novih proizvoda plasiramo u sistem Merkatora, pre toga proširivali ugovore sa Delezeom. Zapravo, uvek postoji strah od neuspeha, ali ako ne pokušamo, nećemo nikad znati da li ćemo doći do ovde. Tako da bih ja apelovala da se zaista jave preduzetnice, jer moguće je, sve je moguće. Uz jednu veliku ljubav, odgovornost, predan rad, tu smo gde smo, nakon 15 godina. Vesna i Sofija su primjeri da je moguće i da to može. Kada smo kod sredstava, u najavi smo rekli da je planirano 100 miliona dinara, je li tako, za sve one koji žele da pokrenu svoj posao, reči o preduzetnicama. Kome će biti dodeljene sredstva i kako? Ono će ići preko Ministarstva za inovacije, kao i ove godine smo deo sredstava zajednički implementirali, a oni će cijelo svoje programe od januara raspisati. Tu će moći i da se dobiju sredstva, dobijat će se sredstva za promociju, sredstva za brendiranje, ali i u saradnji sa lokalnim samoupravama. Kao što je na delu programa sada partner Grad Beograd i Savet za zapošljavanje, naši resorni sekretarijati, jer se ne bavi uvek jedan sekretarijat samo zapošljavanje, nego tu i privreda, to je naravno i Sekretarija za socijalnu zaštitu, socijalno preduzetništvo, danas je dan osoba s invaliditetom, s njima dajemo posebnu pažnju i na svim našim programima oni imaju prioritet. Naravno, tu je i Kancelarija za mlade gde budimo taj preduzetnički duh kod naših najmlađih, jer pokazuje se da sa naučno-tehnološkim parkom koji je sada fabrika ideja da nam radi 65 kompanija, upravo ti mladi ljudi iz Nikole, preduzetnici i preduzetnice iz Nikole Tesla i matematičke gimnazije danas imaju, su prva druga godina fakultete i imaju svoje kompanije. Tako da mi kao grad Beograd gledamo da budemo servis svima, da budemo otvoreni za predloge, sugestije, kritike, da radimo zajednički, ali i da motivišemo ljude da pokušaju. Naprimer, na takmičenjima za mlade, ako ne uspete, dobijete sredstva, niste nikom odgovorni, naravno date kako ste sredstva trošili, ali možete odmah sledeće godine ponovo da pokušate. I trudit ćemo se kao grad Beograd da naš sistem bude što fleksibilniji, da motivišemo naše sugrađane da pokušavaju da sutra budu primjeri dobre prakse kao dve dame, kao mnoštvo dame i gospode koji su uzeli stvari u svoje ruke, samo zaposlili se i sutra otvaraju nova radna mesta. Ja ne kažem da će nas dočekati na privatnom tržištu svi sa cve i raširenih ruku, ono je surovo, kao i za svaki posao se bori, on se ne čeka, ali ako dovoljno verujete u sebe, pametno iskoristite subvencije, iskombinujete više republičkih i gradskih subvencija i radite vredno, uspeh je siguran. Da li je, Sofija, kod vas sve crno-belo kao vaši nokti? Pa, u svakom slučaju ja bih rekla da treba pokrenuti u svakom slučaju svoj biznis ukoliko volite nešto radite i imate talenta za to što radite. Nije lako, znači ne mogu da kažem da je lako, jako je teško i nije dana za sutra. Mi smo sad, da kažem, mi već 3 godine radimo, sad smo aplicirali ove godine u Fondu za inovacijonu delatnost, dobili smo sredstva i od tog trenutka smo dobili neki vetar u leđa da zapravo uradimo sve ono što smo, da kažem, nekako sklanjali sa strane, posle ćemo, sutra ćemo, nema dovoljno sredstava i sad zapravo taj biznis izgleda
onako kako bi trebalo da bude. Zaokruženo. Da, zaokruženo, ali u svakom slučaju, ukoliko volite to što radite, mislim da preduzetništvo u Srbiji mora se promoviše, naročito žensko preduzetništvo. Evo vas dve, to jeste i pokazala ovoga jutra. Mi vam želimo još mnogo sreće zaista u vašem budućem radu. Mi se vidimo, je li tako, posle ovih 100 miliona dinara, vidjet ćemo kako su raspoređeni. Koliko će za Beograd, ali treba cela Srbija da dobije, da pomažemo svima da se ravnomerno razvijamo. Razvijamo. Hvala što ste govorili za jutarnji program. Hvala vama.